Završena je i ova osma radna sednica Skupštine grada i mogu da kažem novo iskustvo za mene kao predsedavajuće. Prvi put sam oduzela reč odborniku Žarku Todoroviću nakon dve opomene. Prosto on je govornicu skupštinsku iskoristio za predizbornu kampanju i nisam to svakako dozvolila i pokušava, jel tako, da kada gradonačelnik nije bio u sali, iznosi neke svoje, jel mislim, lične stavove i da prenese odgovornost, jel tako, problema koji imamo, a znamo da se suočavamo sa belom kugom, na gradonačelnikova leđa, što stvarno nije u redu, ali prosto imate takve ljude koji ne vide ništa dobro. Ali to je njegov lični problem. Ono što ja lično želim da kažem, to je da sam povlašćena da radim u timu na čijem je čelu gradonačelnik Vladan Vasić. Čovek koji radi 24 sata i koji ima apsolutno sluha za sve probleme i potrebe u ovom gradu. A što se tiče članstva udruženja Pokret za decu 3+, to je odlična ideja i nije bilo uopšte dileme. Ova inicijativa je stigla pre jedno dve nedelje i mi smo što preželeli da je usvojimo na skupštinskoj sednici, jer će to značiti olakšanje i pomoć porodicama koje imaju troje i više dece. A to su benefiti koji će oni uz ponosnu karticu koju majka dobija, to je personalizowana kartica, moći da ostvaruju raznorazne popuste kod privrednih subjekata, a svakako i grad Pirot će uvesti sigurno još neke povlastice koje mogu da se realizuju na nivou našeg grada. Tako da usvojili smo i ovu odluku i krećemo sa tom pričom već krajem decembra i gledat ćemo da što pre, već početkom naredne godine, budemo članovi ovog udruženja i da majke dobiju ponosnu karticu.